nije pitanje Kosova i Metohije uopšte slično kao pitanje ovih teritorija Krim, Herson, Zaporožje, Donjenski, Lugansk, koji su postali sastavni delovi Ruske federacije. Su pravno potpuno odvojene stvari. Zašto se istrajava na tom krajnje negativnom odnosu u različitim izjašnjavanjima Srbije, u različitim prilikama protiv Rusije i Ruske federacije, to je takođe pogrešna diplomatija. Jedno je manekenka, jedno je Makron će da nas brani, jedno je Trumpov zet, jednom su te rezolucije, jednom je pogrešna politika prema Kosovu i Metohiji i tako dalje. Tako da tu postoji vrlo veliki broj različitih propusta kada su spoljni poslovi Srbije u pitanju. Postoji nešto što je dobro, su ti odnosi sa Kinom, dobro je što nisi uveo sankcije Ruskoj federaciji i tako dalje, ali generalno govoreći pravimo greške koje nas brukaju i ne štete nam danas za danas, ali nam kvare moguću poziciju za sutra. Da li Srbija u ovom momentu uopšte ima ozbiljnije diplomatske kontakte sa Rusijom? Na nivou zvaničnih predstavnika? Pa ima, relativno skoro je Dačić bio sa Lavrovim. Relativno skoro je to bilo. Tako da sigurno ta neka komunikacija postoji, ona je vidno zahladnela do onog trenutka kada je avion Lavrova vraćen iznad Bugarske. I od tada su se uglavnom naši političari krili i od Putina i od Lavrova, tu i tamo na nekom sastanku, pa na marginama, ali je to potpuno različito u odnosu na postupke i odnose koji su postojali pre toga, a onako totalno različito u odnosu na ono što ljudi misle. Ljudi misle da nam je Putin najveći prijatelj i Ruska federacija, pa Kina. To je neshvatljivo naše postupanje, kao sakri se, pa ne znam, nema razloga. Nema nikakvog razloga, postupaš principijelno, jasno, otvoreno, mirno, ko ti šta tu može, to je potpuno besmislena stvar. Šta je sada pred vama iz Glasa naroda? Pa, pre svega Beograd, krećemo, evo, to gledalci neće videti, ali danas kad razgovaramo će general Branko Krga držati 25 godina od NATO agresije u našim prostorijama u Zemunu. Ićemo sa tim raznoraznim, kako bih rekao, čajankama, kružacima. Ima vremena da prosto prikupimo veliki broj kvalitetnih ljudi koji još uvek tu je, ali se ne poznajemo, da razmenjujemo stavove o bitnim temama i da time pravimo jedan širi krug zajedničkog razumevanja politike, što je od najveće važnosti da bi se sutra ta politika ozbiljnije vodila. Drugi deo je vezan za parlamentarne aktivnosti, to je ono što i kad ljudi ne vide, ti odbori rade i ima puno stvari koje tu treba proučiti i videti i tako dalje. Treća stvar je taj sudski postupak koji smo pre izbora pokrenuli oko novca, pa ćemo vidimo šta će s tim biti. I najvažnije, važnije od svega, da uključimo sad sledeću generaciju mlađih ljudi. Ovo što sam ja govorio za Srbiju, to jednako važi za Mi glas iz naroda. Ja sam napravio lapsus, pa sam rekao snaga naroda, samo što sam takođe rekao i da montaža to izbaci, ali negde glas naroda i jeste snaga naroda i gde u ovom momentu vidiš srpsku snagu i u kojim oblastima? Pa mora da se radi, dakle, staloženo, uporno, stručno i da se što više radi na povezivanju ljudi, da bi osetili da nas uopšte nije malo. Uspešan je tu sistem, drži nas rasparčanima i kroz te neke naše aktivnosti u narednom, pa bit će naravno različitih konkretnih projekata.
na primjer, da krenemo sa peticijama pa nadalje oko ukidanja kladionica i tako dalje, različitih tema. U tom smislu se politički život nastavlja, idemo dalje sa našim programom koji nije doživeo nikakvu argumentovanu kritiku i ne može bez novih ljudi. Dakle, moje osnovni očekivanja su da dosta brzo nas petorica, ako ne bukvalno prepustimo, a ono svakako bitno uključimo veliki broj novih mlađih ljudi koji su tu, koji su već u okviru mi i koji pokazuju izvanredne sposobnosti. Ja se nadam da ćemo promovisati Anu Krstić, poslanicu u našem poslaničkom klubu, kao jedno novo, pametno, osvežavajuće lice u parlamentu Srbije. Pošto se, kada govorimo o licima, stalno govori i o tome da zemlja ima svoje lice koje prezentuje svetu, na čemu bi Srbija u ovom momentu trebala da insistira i na koju kartu bi možda mogli da stavimo malo više onih novčića pa da budemo markirani po pozitivno? Pa sigurno principijalno na pozicijama multilateralnosti i međusobnog uvažavanja. Sigurno. U tom smislu, bez dileme, aplikacija za Šangajsku organizaciju za saradnju i BRICS kao dokaz opredeljenosti na tu stranu. Na jednoj strani ovde o smanjivanju saradnje vezano, nisam to rekao, ali i za Evropsku uniju i za NATO, svakako. I onda to pozicioniranje Srbije danas u stvari otvara ogromna vrata i mogućnosti sutra. Baš i u ekonomskom i u finansijskom smislu i tako dalje. I naravno uvek jedna ta ista stvar nije vezana za svet, nego za nas. Pa ne možeš ti sa ovim stepenom kadrovskih donošenja odluke i korupcije da budeš ozbiljan ni sebi, a ne drugima. I u tom smislu je, naravno, zadatak u kom pravcu treba raditi u Srbiji. I eto još samo dva pitanja. Voleo bih da kratko prokomentarišete. Sve više se po različitim emisijama priča da će Srbiji biti ponuđeno da se odrekne Kosova i Metohije, a da sebi pripoju Republiku Srpsku, mada stanje na terenu ničim ne ukazuje da bilo kakva opcija ponude postoji. I druga stvar je upravo vezana za BRICS, pošto se o njemu nije toliko govorilo, šta se u ovom momentu dešava sa tom organizacijom i u kojoj meri je postala uređenija od recimo našeg poslednjeg razgovora? Da li imamo uvid sa strane šta se donosi, po kojim principima i postulatima? Da. Ovo prvo, država koja se cenka oko svog suvereniteta i teritorijalnog integriteta ne može da bude ozbiljna ugovorna strana. Tako da ta ideja da se ti nešto za nešto menja je potpuno besmislena. Ne kažem da takvih razgovora možda nema, ali vrlo smišljenih, jer ako se ona Srbija koja se odrekne Kosova i Metohije, odreći će se svega, ta Srbija je onda polomljene kičme. Gotovo. U tom smislu je dobro što je Dodik na Svesrpskom saboru rekao da je Kosova i Metohije pitanje za Republiku Srpsku. A ovo drugo oko BRICS-a, nisu to tajne informacije što se događa, ali ih je dosta teško pratiti, jer se odvijaju po veliki broj komiteta. I onda kad Srbija nije unutra, onda mi nemamo tačne izveštaje šta ti komiteti rade, dok ne dođe do završnog dokumenta. Iz tog završnog dokumenta, kad je summit, a on je 20. nekog oktobra, mislim, sigurno u Rusiji u Kazanju, ove godine, onda ćemo videti šta su uradili u prethodnom periodu. Sigurno znamo, pouzdano znamo da je veliki broj novih, 40 plus novih država je apliciralo da pristupi BRICS-u i sigurno znamo da vrlo intenzivno rade
na zaokruživanju novog platnog sistema koji bi zaobišao zapadni SWIFT i zapadni platni sisteme i omogućio da se normalno posluje, trguje, investira, prenose sredstva bez mogućnosti sankcionisanja od strane Amerike. To je sasvim sigurno, a ovo drugo ćemo videti iz tog završnog dokumenta, to inače bude jedan dosta obiman dokument od 100 ili 115, 120 tačaka kroz koje se prođe. Biće vrlo zanimljivo to u Rusiji u oktobru. I samo još mali dodatak apropo BRICS-a, da li Srbija uopšte tehnički može biti zemlja posmatrač u pitanju BRICS-a dok je na formalnom putu ka Evropskoj uniji? Može. Nije to nikakav problem. Ona može da pristupa bilo kojim savezima, zato što to nije... Tu se ne prenose ovlašćenja na neke zajedničke organe, nego se sarađuje na harmonizaciji kroz zajedničke organe. Tako da to nije gubljenje članstva u BRICS-u, nije odricanje od dela suvereniteta države, nego prosto samo sarađujemo. Sarađujemo u oblasti terorizma, sarađujemo u oblasti trgovine, sarađujemo u oblasti nauke, sarađujemo u oblasti informisanja, sarađujemo u oblasti razmena ljudi i putovanja, sarađujemo finansijski, dobro ima ta razvojna banka koja je baš institucija, ali to nije prenošenje ovlašćenja, nego si formirao jednu instituciju koja dalje radi. Tako da je to institucionalizowana saradnja, a ne prenošenja dela suvereniteta. Tako da je to u stvari pametna jedna forma. Ideja je, ajde da imamo neka tela koja će da nam gotovo tehnički, a to je uvek i politički, otklanjaju prepreke jednog zajedničkog života, jednog zajedničkog razvoja, jednog zajedničkog prosperiteta. U, ne znam, ovim milionim standardima, u ovim milionim carinskim preprekama, u ovim milionim nedostajućim bankarskim kooperacijama između banaka da bi ljudi mogli da posluju. Sad neko iz Brazila i dođe u Kinu, hoće nešto da radi, treba mu korespondentna banka koja je sa njegovom bankom gde on ima račun u Brazilu u ugovornom odnosu, tako da onda on preko te kineske banke radi sve isto kao da mu radi njegova banka i obrnuto. Ono je u Kini kad dođe u Brazilu i tako dalje. Znači, hajde da napravimo to. Hajde da napravimo tu vrstu mreža, saradnje, to je komplikovano, zahteva puno rada i na tome se zato tako dugo i pažljivo i radi. Tako da je to jedan sistem koji u stvari samo omogućava, a ništa ne oduzima. I zato toliko država, a pogotovo nema nikakvog političkog uslovljavanja, zato toliko država i želi da tome pristupi baš u kontri ovom mehanizmu koji zagovara.